nevezani sjaj. Neka sjaš kada letim kroz vreme i snove. Ja sada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje mi, neka ruke tvoje se, moći snage zajedno, tako mnogo jače smo. Betonka, Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj Santa, Wings, ta magija Wings, mašta i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reći Wings. U prošloj epizodi Tehna i Digit su mislile da profesor Avalon ima mračnu tajnu, ali se ispostavilo da je to jedan od Viskizovih magičnih izuma. Zahvaljujući Avalonovoj magiji, Bloom je saznala više u svojoj prošlosti i o tome šta se desilo sa njenom porodicom. Knjiga. Sky, on je apsolutno neverovatan. Samo je pogledao u moje oči i znao je da mislim o svojim roditeljima. Aha, stvarno? Da, i onda mi je svojom magijom pokazao porodično stablo. Neverovatan osjećaj. Aha. I posle toga Avalon je upotrebio još jednu čaroliju. Sky, slušaš li me? Aha. Šta ti znači to aha? Znaš, nikad me nisi pitala kako je meni. Zašto? Jesi li bolestan? Dobro sam, ali si barem to mogla da me pitaš. Bilo bi lepo kad bi prestala da mi spuštaš slušalicu kad te zovem. Izvini, bila sam na Avalonovom predavanju, nisam mogla da pričam. Ali ne propuštaš ni jedan njegov poziv, zar ne? Avalon ne govori aha kad ja pričam. Stvarno, on je tvoja srodna duša onda. Zašto se ti ne potrudiš ovih dana da budeš moja srodna duša? Ne želim da stojim između tebe i njega. Slušaj, Sky, ja mu verujem. Ne treba da mu veruješ. Čudno je da samo tebi pomaže. Slušaj, učini mi uslugu i prekini vezu. Šta? Super, zaglavio sam se. Hajde, Stella, naš prvi čas samoodbrane samo što nije počeo. Stižem! Čekaj, ja ulazim prva. Profesor možda liči na Avalona, a ovo je čas gde može biti kontakta. Njak! Šta je bilo? Kao da si videla nešto odvratno. Griselda! Da li ćete nekad doći na vreme? Ovo je čas samoodbrane, zar ne bi profesor trebao da bude tu? Ja sam profesor i budite srećne. Bez profesora kao što sam ja, ne biste imale šanse protiv Trix. Vama na usluzi, učitelju Darkare. Nije uzbunio u crvenoj fontani. Znate šta to znači? Sad je vreme za napad. Otići ćemo i zahtevat ćemo knjigu, učitelju. Uništit ćemo svakog ko se usudi da nam stane na put. Idite onda i nemojte me razočarati. Zamislite situaciju. Nalazite se ispred neprijatelja koji je mnogo jači od vas i on je upravo bacio najgore destruktivne čini. Šta ćete uraditi? Pa, kombinovat ćemo moći. Prekasno, Mjuza. Već se sve raspalo u zaborav. Mlade dame, morate da izbegnete napad. O, dobar savjet. Ja bih stajala i čekala dok me ne pogode. Gospođice Stella, pošto vi već sve znate, dođite da pokažete ostalima. Napadnite me ako možete.
Molim za malo pažnje. Vaša drugarica Stella će nam pokazati kako se izvodi uspešan napad. Stella Francis, dođite molim vas. Šta misli ta Grizelda, ko je ona? Mislim, samo nam treba uniforma i spremne smo za armiju. Ne, stvarno, Vilelfije zaslužuje malo više poštovanja. Trebalo bi da sačuvaš energiju za napad, mlada damo. Dobro, onda pokažite mi šta znate. Izlazeće sunce! Upijajući štit. Energija zalazećeg sunca! Zaštitna kupola. Trebalo je da se izmaknete, gospođice Stella. Sad napadite svi zajedno. Dobro, idemo. Pa, što čekate? Digitalna greška! Šetni vir! Zračni udarac! Ovo nije obična zaštita. Ta magija je imuna na čini. Sad vidimo kako će sprečiti moje moćne udarce. Bloom, na nas je red. Bloom, a? Da, hajde. Nije nedodirljiva. Sonični udarac, ja! Firmitas! Poništili zvuk talasom suprotne snage. Hajde, Bloom, sve je na tebi. Usijana lopto. Napad! Bloom, je li ovo najbolje što možeš? Bloom! Profesorka, koju ste čaroliju koristili? Podigni ruku kad hoćeš nešto da pitaš. Izvinite. Da su Trix bile ovdje, pretvorile bi vas u komadiće. Sad hoću dobro da razmislite šta ste danas naučile na času. Pitanja ćemo ostaviti za sljedeći čas. Bloom, da li si dobro? Ne znam, nešto sam zamišljena. Bloom, šta je bilo? Šta te muči? Ništa strašno. Mislila sam o Skyu i... od kad je Avalon došao, Sky se čudno ponaša, kao da sumnja u mene. Počinjem da mislim da mu se više ne sviđam. Svaki put kad nazove zvuči besno. I postao je kritičan. Stvarno ne razumem, zašto su momci tako sebični? Sky ne može da podnese Avalona, čak i ako zna da samo on može da mi pomogne da nađem svoje roditelje. Ne želim više da se viđam sa Skyom. Zar ne misliš da je Sky malo ljubomoran? Ljubomoran? Flora, ne znam o čemu pričaš. Stvarno, zašto bi bio ljubomoran? Najzad, moment koji smo toliko čekale. Vreme je da napravimo ozbiljnu štetu. Hajde da počnemo. Spremne? Rekla je da ne želi da priča sa tobom, a? Pusti je, nek se krčka. Na sopstvenoj vatri. 71, a za danas je dosta. Bloom nije u mogućnosti da vam se javi. Posle zvučnog signala ostavite poruku. Sem tebe, Skye. Ove telefonske sekretarice su mnogo frustrirajuće. Bloom razgovara sa mnom samo kad joj je potrebna moja pomoć. Devojke su baš sebične. Ako misli da će pustiti da se ovako ponaša, onda ima... Sky, pazi! Kod torta, uzbuna, napadnuti smo! Hvala što ste pošle sa mnom. Mislim da je Skyu i tebi potreban razgovor. Lako je tebi da kažeš. Ti i mi se nikada ne raspravljate. I znaš da te nikada neće izneveriti. S druge strane, Sky nikada nema slobodnog vremena u crvenoj fontani. Hej, šta se tamo dešava? Trix, od ovo krivi sigurno sam. Moramo da idemo. Požurite. Majstori magije uzbuna! Neidentifikovani objekat je započeo napad na crvenu fontanu. Ponavljam, crvena fontana je napadnuta. Mi smo napadnuti.
Odredite poziciju za napad. Spremite svoje impulsne lasere za paljbu. Kaj, ovaj baš traži borbu. Sredit ću. Sky, Brandone, odvucite mu pažnju od škole. Jasno. Analiza sfere pokazuje ogroman potencijal, ali ona zadržava elektromagičnu energiju. Kod torta prepoznao bi Darkin stil bilo gde magična lopta samo odvlači našu pažnju. Trebao sam da znam da će se Trix vratiti. Pokušavaju da uđu u donje nivoe. Hoće knjigu. Sva starija straža koja čuva knjigu neka se spremi za borbu. Majstori magije prve godine, uzjašite svoje zmajeve i branite donji deo škole. Kod torta, lopta se zaustavila. Šta da radimo? Pozicionirajte se pored jezera. Možda Trix odatle napadaju. Kod torta, Bloom, Tehna i Flora su ovde. Nude svoju pomoć. O, zdravo, devojke. Hvala vam na ponuđenoj pomoći, ali molim vas, pustite nas da rešimo ovo. Jahači zmajeva, radijalna formacija. Počnite izviđanje. Brandone, da li ima nečeg sumnjivog? Za sad ništa. Dah mraza! Udar groma! Svi su u opasnosti. Ne znam sada da budem ljutana Skaja. Pojavila se rupa na krovu arene. To su Trix, svi u napad, upotrebite sve što je potrebno. Moraju biti zaustavljene. Idemo! I Timi, zar nećeš da se boriš sa nama? Ne, Tehna, moje mesto je ovde. O, Timi! Nemamo vremena za ljubavne probleme. Tako je, idemo. Vratite me, znam tačno gde je knjiga! Kod torta, zaglavio se lift, ne možemo pomoći Skaju. Privene! Hvala! Idemo! Spencere, pođi sa mnom! Ej, kuda su otišle? Ovde smo! Brandone, Trix su krenule prema hangaru G4. Da li imamo podršku iz vazduha? Biće mi zadovoljstvo, Romeo. Ovo je sigurno arsenal, moramo da uništimo oružje. O, prekini Stormy, nemamo vremena za to. Dobrodošli u crvenu fontanu, moje dame. Multiplikator serijali! Sfere noći! Stanite! Ha? Pa, ko je naš sledeći heroj? Gotove ste! Magija Vinksa! Okej, Stormy, možeš malo da se zabaviš, ali nemoj mnogo da se unosiš. Da, evo ti! Aha, udar munje! Nja, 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 nja! O ne! Bloom, ja ću se pobrinuti za nju. Vi jurite Trix. Jesi li dobro? Idemo! Sky, Trix idu pravo ka sobi u kojoj je knjiga. Idi samo pravo i preseci im put. Hvala ti, mi! Ovo je prečica! Tamo, vidim je! Svetni vir! Mrzim sveće! Flora! Flora! Ne brinite, idite za njom! Čekaj nas,
Brzo se vraćamo. Pogledajte tamo! Spremne? Skaj, šta Trix hoće? Nešto veoma bitno. Ne mogu sada ti objašnjavam. Moraš da mi veruješ. Hajde, požurimo! Ova vaga je ključ. Pomoću nje se pristupa knjizi. Da primenimo moj metod. Samo napred razbije, to uvek uspeva. Udar munje. Šta nije u redu? Stormy, sjajna kao i uvek. Svako je mogao da pretpostavi da je ovo zamka. Mislim da je u pitanju ključ sa ravnotežom. Moramo znati tačnu težinu i vrata će se otvoriti. A ravnoteža se postiže upotrebom ovih stvarčica. Kladim se da je svaka stvar zamka, sem jedne. To i nije neka uteha. Kontrateg je prilično težak. Kamen deluje kao logičan izbor, ali to je previše očigledno. Onda je sigurno nešto suprotno. Pero! O, Ajsi, izvini, ovo je tvoj zadatak. Sigurno sam da ti želiš da uzmeš knjigu. Pravo si prevrtljiva kukavica, Darcy. I volim te zbog toga. Hajde, stavi pero na tas ili ću te pretvoriti u kockice leda. Ajsi! Prestanite veštice! O, opet ti, sad sam se uplašila. Crne ledenice! Prepusti je meni. Tako je, bravo Timi. Dosta je bilo. Udarac tornada. Moć Glumiksa sve ovo čini veoma dosadnim. Težina crvene fontane. Fizička težina, moralna težina, magična težina, beztežinsko stanje, ekonomska težina, socijalna težina, vojna težina, težina znanja i težina komunikacije. Majstori magije odlično koriste oružje. Sigurno je mač, ali to bi bilo suviše lako. Saladin je čarobnik, možda je kristal. Načelo crvene fontane. Sigurno je moralna težina. Da li verujete? Stavit ću moralnu težinu. Pretpostavljam da cilj opravdava sredstvo. Naša je! Četvrtina knjige je u našim rukama! O ne! Skaj! Prekinite ovu puku! Prekinite! Prekinite! Šta se dešava, Darcy? Šta ti radiš? Stavi ruke, Darcy! Izvini, bubice, jesam li te povredila? Kako si to uradila? Baš si brza. Dobro, imamo knjigu, idemo odavde. Ne mrdajte, bez naglih pokreta. Hajde, Timi, imaš ih na nišanu. O ne, Skaj, šta ti je uradila? Skaj. Koga to vidim? Još jedan dečko hoće da bude hero. Hajde, Timi, zaustavi ih. Sa njihovim novim moćima one su nepobedive. Koliko puta moram da te pobedim? Mogu da se žrtvujem, ali to nikom neće pomoći. Moram da pronađem način da im se suprotstavim do sledeće bitke. O, Timi! Zašto? Kako si mogao da ih pustiš da odu? Ti si kukavica! Tehna! Ne želim da verujem. Ovo se ne dešava. Skaj, molim te, reci nešto.
nema puls, srce je prestalo da radi. Molim te, Sky, nemoj ovo da mi radiš. Otvori oči, molim te. Molim te, nemoj da me ostaviš. Ovo ne može da bude kraj, volim te. Nije kraj. Izlazi iz Bloom. Nikad nisam osjetila tako jaku magiju. Sky, živ si! Bloom te je spasila nekim čudom. Bloom! Hvala, Bloom. Izvini za onakvo ponašanje. U sljedećoj epizodi na Pixije će biti bačene čini koje će ih učiniti nostalgičnim. Bloom mora da se trka sa vremenom da bi ih zaustavila.